E pa dobro, ako velikog šminkera čini nagrada Oscar, šta čini velikog glumca? Da li je to broj uloga, kvalitet filmova, da li su to njegove godine, iskustvo? Naš gost je baš jedan od takvih. Narednih 20 minuta razgovaram sa Svetozarom Cvetkovićem. Kada bi mogao da bira, svirao bi klavir, živeo u Istri, pravio vino i maslinovo ulje. Jedan je od retkih koji može sve to da ostvari makar na trenutak. I to na sceni. Glumac i producent Svetozar Cvetković rođen je 58. godine u Beogradu. 80. je diplomirao glumu na Fakultetu dramskih umetnosti, a iste godine na poziv Mire Trailović pridružio se ansamblu pozorišta Ateljeja 212. Sveti Georgije ubiva Aždahu, Gospoda Glembajevi, Mizeri i Trst. Samo su neke od predstava u kojima glumi u matičnom pozorištu. Od 1997. godine do 2009. bio je upravnik ateljeja. Premda u ovom pozorištu igra vodeće uloge, u poslednjih nekoliko godina u Jugoslovenskom dramskom pozorištu ostvario je uloge u predstavama Razbijeni krčak, Višnjik, Elijahova stolica, Vlasnik šatre. Snimio je više od 70 igranih filmova i glumio u 15-ak TV serija i drama. 2005. osnovao je producentsku kuću Testament Film, s kojom je do sada realizovao filmove Buđenje iz mrtvih, Odbačen, Kako su me ukrali Nemci, Turneja. Nagrađen je brojnim priznanjima na pozorišnim i filmskim festivalima u zemlji i inostranstvu. Za ulogu Richarda Richtera u Elijahovoj stolici dobio je godišnju nagradu JDP-a i nagradu Milo Žutić. Pa velika ti je ova biografija cele. Dobar dan, dobro nam došao. Dugo traje. Da, da. Ima jedan deo koji nije u biografiji, a to je da je ovo studio u kome si ikada išta snimao. Da, pa to je ovaj studio gde se sad nalazimo. Je studio u kome sam prvi put ušao da snimam nešto što je bio moj profesionalni rad. To je bilo 79. godine. Snimala se serija Sedam sekretara Skoja. Ja sam bio tad na trećoj godini Fakulteta dramske umetnosti i to je neki moj prvi posao i prvi susret sa profesionalnim radom. I kako se sad osjećaš kad se vratiš u taj studio? Pa, pa dobro. Dobro, moje. Dakle, studio 3. Od tog studija 3, kad si prvi put ušao do danas, ja sam brojala, Višnje sad ovde drugu brojku navela, ali na IMDb-ovom sajtu stoji da imaš 99 uloga. Da, jesno. Znači, stot... Da, neko vodi o tome računa. U tih 99 se računa nešto što i... jesu neki studentski ispitni filmovi, recimo, ili se računaju serije, pa onda kao, ja nisam snimao previše serije, ali se svaka epizoda računa kao posebno, pa onda to sad došlo na 99, ali sigurno je da je oko 85-90 uloga jeste nešto što je tačno. Znači, 100 to biti nešto posebno? Ja nisam slavio ni 50. rođendan, neću ni 60. pa neću ni 100. ulogu, ako je bude bilo. U stvari, ti si mi rekao da ti to i ne brojiš. Jesi brojao nekad? Ne, nikad nisam brojao. Moja majka je na početku brojala nešto i pravila neki album i sve to. I do toga je bilo jako stalo, ali sada kako smo ušli u novu tehnologiju, onda je ona krenula to da prati i ona sasvim slobodno u svojoj 84. godini insistira na tome da koristi i iPhone, i iPad, i kompjuter, i eto, to tako. I tako ste, pa dobro, u ostalom tamo može i da vidi koliko uloga imaš. Apsolutno. Tačno, nema je ono više. I slike i sve. Dobro, a tamo sam ja videla da sad radiš dve potpuno različite stvari. To je igraš Vojvodu Živojina Mišića, s jedne strane, a u isto vreme post-apokaliptičnu priču o Zapadnom Balkanu posle nuklearne katastrofe, nuklearne bombe. Pa ova druga priča je snimljena prošle godine i, nažalost, taj film nije završen što se snimanja tiče. Radi se o filmu Volja Sinovljeva, reditelja Nemanja Ćeranića i autora Strahinje Mažarevića. To je jedna izvanredna priča i to što smo snimili zbilja je nešto što je fascinantno, ali nažalost produkcijski to zastalo u jednom momentu i ja se nadam da će ove godine uz pomoć ljudi koji su spremni da pomognu da se to dovede do kraja, zbilja snimi ta postapokaliptična priča, jer to je nešto čime se mi nikad nismo bavili u kinematografiji kod nas. To je neka Srbija u budućnosti, posle te apokalipse u kojoj se vraćamo zapravo na robnu razmenu i živimo u nekim uslovima u kojima nismo mislili da ćemo ikad živjeti. To izgleda zaista fascinantno i jako dobro. A što se tiče Živojina Mišića, to je projekat Lazara Istovskog koji on gura već jedno 5 godina, ukoliko se ne varam, koji se zvao Čarape kralja Petra, sada se zove nekako drugačije, Kralj Petar I
u slavu Srbije. Da, bez čarapa sad. Bez čarapa, jes. Ali to je ogroman projekat i sama pojava Živojina Mišića nije tako velika, ali je i kao lik i kao to što govori jako značajno i jako dobro napisano. Sad si spominjao produkcijske poteškoće i to, a evo i ti sam si postao producent i mnogi tvoje kolege ulaze u produkcijske vode. A što to? Pa zato što oceniš da drugi ne mogu to da urade. Mislim, ja sam u celu stvar sa produkcijom ušao pre svega zbog Miše Radivojevića. Smo mi snimili 93. godine film koji je bio najgledaniji tada u to vreme. Jedan od retkih koji inače bio snimljen na nebu na zemlji. I onda smo podobili neke silne nagrade i onda je Miša meni rekao, znaš, ovo je dobar znak da ćemo mi sad verovatno moći da apliciramo i da dobijemo sredstva za neki novi film. Rekao, moje iskustvo me uči drugačije. Kad ti daju nagradu, onda te drže na ledu 10 godina. I tako je bilo. Tako je bilo. Nakon 10 godina smo napravili producentsku kuću Testament Films. Po njegovu ideji se tako i zove, po njegovom prvom filmu. I onda smo krenuli u snimanje nekoliko projekata i njegovih, ali i Gorana Markovića, dva projekta sam radio. Tako da mi je to bila želja da pomognem da takvi autori i danas naprave nešto što imaju u sebi i što žele da izbace iz sebe kao neko umetničko delo. E, ali da li se to onda kosi sa tobom kao umetnikom? Dakle, ti kao umetnik, kao glumac, onda odjednom postaješ biznismen, dakle, poslovni čovjek. Ne, ne, daleko od toga. Naći pare, naći... Ne, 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 nije. Mislim, ja sam to, ako ćemo do biznisa i ako ćemo do toga naći pare, ja sam to iskustvo i ideju o tome da pravim filmsku produkciju steko radeći u ateljevu. Dakle, ja sam radio produkciju 12 godina i znači za tih 12 godina sam nešto ipak naučio. Na početku stvarno ništa nisam znao. Ja sam mislio da nešto znam, ali kad sam krenuo da radim u ateljevu, shvatio sam da ja ne, da tu treba mnogo naučiti i onda ako u tri mandata nisam naučio, ne bi nikad naučio. Ali sam negde tako osetio u jednom trenutku da bi to sad sve skupa trebalo prebaciti na film što se tiče produkcije i nije mi žao zbog toga. Mislim, to jeste teško, pogotovo danas, teže nego što je bilo pre 10-15 godina, ali evo na kraju kraja ova priča o ovom filmu o kom smo govorili to pokazuje, ali evo i ove godine je moja produkcijska kuća dobila sredstva po konkursu za film Mezimica po tekstu Dimitrija Vojnova, koji režira jedan drugi Nemanja, koji se zove Čipranić, sa kojim sam već radio film Amanet, ali evo sad ćemo raditi i taj film na jesen ovde, tako da eto, produkcija je nešto što vas gura i što jeste teško, ali vas gura da napravite, da omogućite uslove da se nešto napravi. Pa kako se danas neko ubeđuje da da novac za neki kulturni događaj? Ajmo možda i za predstave, pošto si bio upravnik ateljeja i to je bilo, ja ga pamtim kao stvarno jedno od boljih vremena u tom pozorištu, ali recimo šta danas misliš? Kako danas ljudi kad odu na biletarnicu, šta traže? Koju predstavu? Nešto što je smešno. To je ono, ali tako bilo i tada? Ne, nije bilo. Mislim, jednostavno nije bilo. Bilo je mnogo manje nego što je. Danas ljudi ipak žive pod jednim... Je li tako i filmove biraju? Pritiskom. Ne, filmovi se ne biraju, filmovi se ne gledaju. Mi nemamo bioskopsku publiku, to je retkost. Divno je da su ljudi uspeli da... Prvo je katastrofa što nema više bioskopa, kao bioskopa nekad. Što su tako... Pa imaš neke nove, neki sve kokice. Ono što je jako dobro da su ljudi uspeli te Cineplexe da napravi, da to sad ima smisla i da ima smisla u tome što ljudi eventualno žele da uđu u neki udoban prostor pa da eventualno tamo nešto gledaju, a najviše ima smisla kad vodiš decu. Kao i oni sad gledaju te crtače na nekom velikom platnu, a nekod kuće, onda to ima smisla. Tako da svaka čast tome da Cineplexi postoje, ali mi nedostaju i Kozara, i Jadran, i Zvezda, i sve to što je deo moje mladosti i nešto što je deo ljubavi prema filmu. Jer nekad su se u ovoj zemlji, i kad je bila veća, ok, ali i kad je bila uslovno rečeno manja, napravi se film, pa ako ga ne vidi 100-200 hiljada ljudi, to je neuspeh. Ali sad 100 hiljada ljudi za jedan film uspeh, ako se vidi kod nas. I ima filmova koje sam i ja snimio, što kao glumac, što ovako, dakle, da ih je videlo maksimalno ljudi na premijeri u
u Sava centru. I onda posle u publici po 10-15 ljudi. Izgubila se i bioskopska, a i pozorišna publika u izvesnom smislu kakav je nekad pokoj. A i ova naša, ja ne znam koja se više promenila. Da li televizijska, pozorišna ili... Jeste, i to je tačno. Atak medija je strašno veliki. I u tome kad danas upalite televizor i vidite da imate 70 i nešto kanala, vi ne možete odmah da kažete, e sad ću ovo sigurno gledam. Znači, treba se pravi neka selekcija u tome. Pa dobri, broj pozorište je ostao prilično isti kao što je bio. Postoje neka manja sada. To je, mislim, mi smo zemlja i grad vjerovatno sa najmanje pozorišta u, da ne kažem, okruženju. Ali da li i sa najmanje publike? Ja ne znam da li je rađeno istraživanje koliko je, jeste 90-ih je rečeno bilo, čini mi se da je 3000 ljudi ta redovna pozorišta publika. Pa to je 5% građanstva grada Beograda ide u pozorište. U to vreme kad sam ja vodio pozorište, mi smo vodili neko... 5% što se svodi u... Pa, mislim, ne znam na šta se svodi, ali 5% su oni koji prate to šta se tu dešava. Sad, meni se često dešava, onako, to se sjećam kad sam došao u pozorište, nikako mi nije bilo jasno kako Bora Todorović može da igra ulogu, a da gleda u publiku i da gleda ono u oči publici. I sam prošlo dosta vremena da sam ja to uspio da radim. Zašto? Pa, iz prostog razloga vidim ko je publika. I onda sam se stvarno, u zavisnosti od toga gde igram i šta igram, zaprepastio neki put. Vidite ljude koji znaju šta dolaze da gledaju. Ali neki put, Boga ne, vidite ljude koji uopšte ne znaju šta dolaze da gledaju i ne znaju zašto su to vreme potrošili tu te večeri na pozorište. Zato kažem da često... Misliš da su očekivali nešto smešno? Pa da, ima ta čuvena priča o tome kad smo igrali u Ateljevu 212 predstavu Milene Markoviću, treži Tomija Neđića, Šuma Blista, kada je na biletarnicu došla jedna žena i htjela kupi kartu za sebe i za svoje dete. I biletar joj je rekao, znate, ovo nije predstava za decu, kaže, nećete vi meni govoriti šta je predstava za decu, ako se ona zove Šuma Blista. Pa znam, ali kažem vam da nije. Ona je kupila kartu, izašla je posle 2 minuta. I došla kod biletara i rekla, kako vas nije sramota. Dakle, ne možete... Ta predstava je bila jako dobra meni, ali sa nje su mnogi izlazili i odrasli sa decom i bez dece. Šta znači to kad se izađe sa predstave? Kad je nekada do kraja? Pa, moj divni, veliki pokojni, nažalost, kolega Đuza Stojljković je govorio da se to radi o izlaznosti. Kolika je izlaznost? Pa to znači da se... Da ili ne znate šta dolazite da gledate s jedne strane, ili da moguće predstava nije dobra, ali evo, ova o kojoj govorimo... bar po tvojim rečima, jeste nešto što je tebi nešto značilo. Ali to upravo govori o tome da se ljudi šokiraju kad dođu vide nešto što ne pripada nekom konfekcijskom pozorištu koje je uopšte prihvatljivo. Mislim, dođete, malo se zabavite, malo nešto ozbiljno vidite, malo se nasmejete, idete kući, gotova stvar. Ovo su bile predstave koje tako pokreću, udaraju, nerviraju i zasmeju neki put, ali ja mislim isto da je to bilo izvanredno. Pa sam si rekao da je pre 30 godina pozorište bilo, kako si rekao, izduvni ventil našeg nezadovoljstva, ali šta je onda danas? Pa ja mislim da je u većini slučaja razbij briga i zabava. Razbij briga i zabava. A sad, s druge strane, hoćeš da kažeš da mi grešimo, jer uvek smo smatrali da ljudi koji idu u pozorište, to su oni kulturni ljudi koji čitaju knjige, koji imaju... fakultete, to je onaj fin sve, da kažem, kulturna paradigma neka. Nikad to nismo mislili za ljudi koji idu u bioskop. Znači, sad to više nije... Da, to se promenilo se i pomešalo se. Na kraju krajeva, ako smo već do toga, ja se trudim da budem u predstavama koje nešto pokreću, da ja tu nešto hoću i želim da kažem i da mene nešto znači to kad ja igram te večeri i da se osjećam i slobodno i ispunjeno i pre i nakon te predstave. Dakle, do toga mi je stalo i na taj način nekako selektujem stvari u kojima igram. Pa to bi sad liči na Natašu Ninković koja je dobila nedavno Žanku i rekla da je ta nagrada došla baš u trenutku kad se pitala da li uopšte ima smisla. Više da radi ili bolje da... Jeste. Mislim, čovjek se stvarno pita mnogo puta. Pogotovo to kad sedi i vidi kako se reaguje. I pitaš se. Pa ja nalazim jedini pravi smisao u svojim partnerima, u tome kad gledam nekog u oči na sceni i kad vidim da u tim očima postoji neka istina. Istina te slobode koje doživljamo zajedno. I to ne samo na sceni, nego pre svega na probi. Mislim da je proba najkreativniji deo našeg života. A s kim onda najviše voliš da radiš, da probaš? Od reditelja, glumaca? To ne znam da kažem. Mislim, ima toliko ljudi koji su mi toliko prirasli za srce. Ako bih sad
voleo da skrenem pažnju na nešto, voleo bih da skrenem pažnju na to da postoji jedna mlada generacija ljudi koji za koje javnost treba da sazna i koje javnost treba da percipira nekako preko pozorišta, ajde da kažem možda i filma, ali to je jedna strašno dobra generacija. Dakle, ajde od Jovana Gavrilović, Jovane Stojiljković, Marte Vjelice, Milana Marića, Strahinje Blažića, Dejana Dedića. To su, oni su razbijači stvarno i predstave u kojima oni igraju, recimo u Ateljeu 212 Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Vi kad dođete, vi vidite jedno drugačije mišljenje, vi vidite upravo ovo o čemu govorimo, a to je da ne žele da budu smešteni u nešto što je konfekcija, da žele da nešto naprave, a to je danas stvarno teško. A kako da ih vidimo? Kod nas je uverenje to, nažalost, kada umru veliki glumci, onda se često čuje, nema više ovakvih glumaca i legendi, da nove generacije glumaca neće biti legendarne generacije glumaca. Pa dobro, to se govorilo u vreme kad sam ja došao, mislim, u Atelje pogotovo. Atelje postoji na legendarnosti... Znači uvek se govorilo. Pa da, legendarnosti 50-ih godina, osnivanja Mire Trajlović, Radoša Novakovića, Mucije Draškića. Dakle, uvek se govorilo o tome da je postojala bolja prošlost. I ako se nešto meni zameralo, najviše nije mi se zameralo kad napravim neku predstavu koja nije dobra, nego zbog toga pričao se da sam uništio legendarni bife Atelje 212. Ajde, uništio je preterana reč, ali da sam ga nekako sklonio. Ali ne možete vi da vratite to vreme, ne možete da vratite te ljude. Ti ljudi su otišli, otišli su u nešto što jeste legenda. Oni nama, meni, užasno nedostaju. Svi ti koje sam poznavao i koje nisam poznavao. Upravo zbog toga što su nosili nešto što je to vreme nosilo na drugi način nego što nosilo moje vreme. Današnje vreme za ove mlade ljude nosi nešto potpuno drugačije od onoga što je nosilo moje vreme kad sam ja počeo radim 80. godina. Oni ne žive u bifeu, oni ne ostaju u dugo posle. Ma ne. Ma ne, i drugo, taj bife je bio legendaran zbog toga što su tu sedeli i Mihić, Brana Crnčević, i Pekić, i Dobrica Ćosić. Ljudi, gromade, veličine, istorija, umetnosti, književnosti, pozorišta, svega. To je sve danas ovako, mnogo brže, mnogo više te stvari napada. Teško se odlučuješ na to da kažeš, e sad idem u pozorište, pa posle toga idem u bife. Retki su ti ljudi. Pa da li je to ta tačka kada je bife prestao da bude to što jeste? Da li je iz bifea krenula ta promjena da pozorište više nije... Pa ne, ne verujem. To možda mogu da kažu za Atelje, ali nije. Nije. Recimo, u Jugoslovenskom dramstvu ne postoji legendarnost bifea, ali postoji legendarnost ljudi. Milivoje Živanović, Ljubiša Jovanović, pa to sve. Znate, kad kažete to kako je on ulazio u salon, pa kako svi morali da ustanu, pa ga gledaju, pa namesta njegovo mesto. Dakle, svako pozorište nosi neku svoju priču sa sobom. Ali mislim da nije. Mislim da je vreme i ako ćemo nekoga da optužimo za to što je danas drugačije nego što je bilo, sutra će takođe biti drugačije nego što je danas, onda je to prosto način života, vreme, mediji, tehnologije, sve nas to napada mnogo više nego što nas je napadalo ranije. E pa kad smo kod tehnologije, za tebe važi to da gde god da se, ne znam da li i dalje to tako, gde god da se cele nalazi, na bilo koje tačke planete, kad mu pošaljete mail, dobit ćete odgovor za 20 minuta, zaista? Jeste, to je tačno. Jedino što sam uspio da uradim, pre dve godine sam snimao film u Sahari, 15 dana sam bio van dometa i što se tiče e-maila i što se tiče GSM mreža. Da, usisujem kad sam u Sahari. Da, to je bio jedini trenutak i stvarno sam se dobro osjećao. Imao sam neku sigurnost u tome i kako mi je porodica, kako su deca, kako su svi. Nekako, a ovako kad sam uvijek u dome, to onda stalno nešto čačkam i zivkam. Znači, to ti je neka vrsta tvoje, je li to vaspitanje da odmah odgovorim ili... Ne znam šta je to, to možeš ti da kažeš. Možda tvoj brat, recimo, i to da kažemo, da je tvoj brat zaista jedan veoma planetarno uspešan čovjek. On je bio direktor Microsofta. I kako si ti sa kompjuterima? Pa, nesreća njegovog napuštanja doma naših roditelja 92. godine, kada je on 92. godine živeo u stanu sa njima. Ja sam od prve godine studije živeo van. Izživio sam sam, ali on je živio i cele studije i to kad je počeo da radi je bila u tom shvatanju mom, kad sam vidio moje roditelje kakvu rupu u duši. Sam lupio mikrofon strašno. Da naglasim, rupa. Kakvu rupu u duši je njegov odlazak napravio našim roditeljima.
I onda je on to shvatio odmah čim je otišao s one strane okeana i ono što je prvo uradio, nazvao me telefonom, rekao idi na elektrotehnički fakultet. Postoji stvar koja se zove internet. Do tada to nismo znali šta je. Javi se tom i tom profesoru. On će da sprovede kabel do naše telefonske linije. Modem ćeš da nađeš kod njih i vezat ćemo se da bi ja bio u kontaktu s roditeljima. Od te 92. godine, dakle do dana današnjeg, ja sam ono što se kaže up to date sa svim stvarima koje se dešavaju na tom polju i kad on nešto našoj majici namešta, pošto je ona, naravno, ona frik apsolutno, kad on nešto njoj namešta i kad je donese neki novi uređaj, onda kaže, evo ti uređaj, a to će bata da napravi, ja sam bata. A znači, dobar si. Dakle, mogla je možda da se desi i obrnuto, da on bude umetnik, a ti neki programer ili... Ne, mogla se desi da budem doktor, ali sve to, nažalost, nije desi. Doktor jeste tvoj tata, on je profesor čuveni, da. I sad, ono što je lepo, vidimo ovde, 60 godina braka, je li tako? Da. Da, to si ti stavio na Instagram. I ono što je lepo, to je da si rekao da je on za tebe istorijska ličnost. I šta, s obzirom, eto, vas dvojica ste obojica izrazito uspešni, da ne kažem divni, ali šta za tebe znači biti dobar otac? Pa to znači biti moj otac, ako ćemo tako. Ali ćemo se... Mislim, Dejan i ja, moj brat, možemo da budemo samo zahvalni tome. Ne znam ono koje je zvezdi i sreći što imamo takve roditelje kao što imamo, što su oni sa nama i što ja danas na pragu svoje 60. godine mogu da kažem da sam nečije dete. I mislim da je to retkost i da je to divno što su oni takvi i što su nas kroz život, kroz vaspitanje, kroz sve proveli tako što su nas podržavali u svemu što smo hteli da uradimo i što smo uradili. I mislim da se, baš što se mog brata tiče, nisu prevarili. Što se mene tiče... Nisu se prevarili. Evo, da potvrdimo s televizije. Da, ali šta je, da li zbog njega je to tvoja želja da si lekar? Da. Ja sam kao klinac... Ja sam kao klinac njega pratio svuda na svakom njegovom putovanju. On je dosta putovao po zemlji jer je išao u mesta gde nije bilo lekara koji su operisali to što on operisao. On je otorinolaringolog, znači operisao krajnike, uši i tako. Meni je bilo fascinantno to kad bi vidio kako ono deci uspeva da vrati sluh i to mi je bio onako strašan korak u nečemu da neko, da moj otac nekome može da vrati neku veru u život. I njegov optimizam koji on danas u svojoj 90. godini života ima jeste nešto što bi trebalo da mi bude škola, ali što nažalost nije. Nisam ja dobar učenik mnogo. Dobro glumiš lekare kada ih glumiš. Dobro, to su ti rekli. I za kraj, kada bi taj mali Cvele koji je hteo da bude lekar sreo danas ovog velikog Cveleta, velikog glumca, šta bi mislio o njemu? Pogrešio sam što nisam bio lekar. Nisi. Dobro, lovio ti. Dobro, sam i šta bi on. Dobro, kapre. Najlepše ti hvala. Gde da te gledamo? Kada? U pozorištu. Mesec dana na selu prvoga. Dobro, vidimo se tamo. Vidimo se. Vi je to Cvele. Dobro.